Često ćete čuti da se neko žali na bolove u zglobovima i nije neobično da kaže da je baš od reume, pa čak i ako nije to utvrdio na pregledima. Statistika svakako pokazuje da je jako veliki broj onih koji pate od ove boljke. Naši gosti će nam pomoći da sve objasnimo, a sa nama su Danka Novović, jedna od najboljih spikerki televizije Beograd. Dobro nam došla, Danka. Hvala. I Danka se bori sa reumom, reći nam je kako. A bez stručnjaka nema pravih informacija, to znate, kod nas su uvek stručnjaci. Profesor dr. Nemanja Damjanov, direktor Instituta za reumatologiju. Dakle, stručnjak za ovu oblast. Dobar dan, profesore. Dobar dan. Hajde za početak, pošto svi znamo da je reuma nešto što boli, jel, da bole zglobovi i kosti, šta je zapravo reuma? Pa upravo tako su i definisane te bolesti. Naime, reuma nije jedna bolest. Ima ih, verovali ili ne, preko 200. Da. Ali zajednički imenitelj za sve te bolesti jeste da upravo bole zglobovi. Uh-huh. Ili bole tetive, mišići, dakle ono što je vezano za zglobove. I to je ono što im je zajedničko. A kako znate, verujem da nije svaki bol, baš svaki bol koji osetite u nekom zglobu ili kostima, taj koji je reumatski. Ali kako se utvrdi da se zaista radi o reumi? Šta je potrebno od pregleda obaviti? Pa bih voljela da nam i Danka kaže kako je ona saznala da je baš ta boljka u pitanju. Postoje jedno opšte pravilo, uh-huh. a to je da nikakve analize, nikakvi rengeni, magnetne rezonancije ili bilo kakva druga slikanja ili bilo koje druge metode ne mogu da zamene medicinsko znanje i pravo medicinsko razmišljanje. Dakle, ne možete da stavite čoveka u mašinu, niti da mu izvadite krv i mislite da ćete rešiti problem. Ne. Morate da idete korak po korak. A taj korak po korak je prvo da dobro razgovarate sa onim koji ima problem, da uočite šta bi taj problem mogao da znači u medicinskom smislu, pa tek onda pa da ga pregledate, pa tek onda da tražite pomoć laboratorije ili nekog snimanja. Danka, vi ste živeli s reumom, ali niste znali da imate. A kako ste saznali da je reum? U stvari nisam sigurna da li imam reumu. Da li je, ja se pozivam se na majku svoju, koja je od uvek patila. To je bila reuma ili... Tako da i ja imam i kad sam mlada bila. Tako imam bolove kolena, sad već naravno u ovim godinama kolena, kako babe kažu, krsta. Tako me bole i neki put ruke i najviše kad stojim. Mm-hmm. Profesore, da li je to... Mislim da to jeste i kad se dugo sedi. A Danka, sada je period kad je vrlo hladno. Da li vam smeta hladnoća? Da li je to okidač da vas zabole ovi zglobovi? Ne. Apsolutno mi ne smeta hladnoća samo kad dugo stojim ili kad dugo sedim. A, doktore, šta su u stvari okidači da zabole zglobovi? Da li je to teža fizička aktivnost ili zaista hladnoća ili čak nešto što možda jedemo pa može da izazove taj bol ili to zapravo nema nikakve veze? Za različite bolesti postoje i različiti uzroci i različiti okidači, odnosno pokretači. Uh-huh. I kad su u pitanju najčešće tegobe reumatske, a to su upravo bolovi u leđima, ono što ste vi pomenuli, bolovi u vratu i upale tetiva uh-huh. ili ligamenata, tu su okidači često ili preterana fizička aktivnost ili nedovoljna fizička aktivnost i loš položaj i loša upotreba kičme. I ono što ste rekli, ako loše sedite, onda će vas kičma boleti i to je zaista istina. Da. Dakle, da ne bi bolela kičma ili da ne bi boleli mišići i tetive, potrebna je redovna, svakodnevna, umerena fizička aktivnost. Naime, postoji jedna dosta komplikovana i prilično nerealna naučna definicija zdravlja, koja kaže da je to opšte blagostanje, ne samo fizičko, nego i psihičko i socijalno. E sad, ako biste uzeli tu definiciju i ako bi se ja pitao ko je ovde među svima nama, a ima nas dosta ovde, ko je apsolutno zadovoljan svojim fizičkim, psihičkim i socijalnim stanjem. Dakle, ovo niko nije. Ja mislim da niko ne bi bio zdravo ovde. ali ima jedna... Da se zadovoljimo bare fizičkim i psihičkim, jel? Pa recimo. Ali ima jedna šaljiva definicija zdravlja, ako mogu da je ispričam, kratka Naravno. Je vrlo. Zdravlje je prolazno stanje koje ne sluti na dobro. Dobre. Pa da što više usporimo tu prolaznost, jel? Upravo tako. Znači, naš zadatak je da zdravim načinom života što više usporimo tu prolaznost. Vrlo bitnu ulogu, često bitniju nego što mislimo, igra stres. To sam htjela isto da pitam. Stres igra ulogu u svakom zdravstvenom problemu. Tako mi se čini znači, kako to, prolazimo znači, jednu po jednu ide, temu. Ja sam imala stresova i vrlo. Možda i to razlog može biti. A kad se u proseku očekuje da će nekog zadesiti reuma?
Naime, postoje bolesti koje su tipične za decu i za mlade, reumatske bolesti i, nažalost, te reumatske bolesti su po pravilu među najtežima. I kako se prepoznaju? Kako izgledaju? Prepoznaju se, one su zaista karakteristične. One su pre svega poremećaj odbrambenog sistema organizma, ili kako ga mi zovemo imunskog sistema ili imunog sistema, kako ga ko zove. I tu postoje ili čak i nasledni poremećaj u tom zapaljenskom odgovoru koji je neka odbrana organizma od bilo kog oštećenja. I verovatno se karakterišu bolovima, jel, u nekim delovima? Karakterišu se bolovima u zglobovima, otocima zglobova i, nažalost, često i propadanjem zglobova, ali i drugih organa i sistema, ukoliko se ne leče. Danka, jeste li imali nekad otoke zglobova? To je ono što je karakteristično za reumu. Nikada. Ne. Doktore, kako se rešavaju ovi otoci? To pretpostavljam da kada ljudi dođu sa otocima da to boli i da je to jako neprijatno, da li to može trenutno da se reši ili kada se takav otok desi, to mora da se čeka i da traje neka terapija da bi došlo do poboljšanja? Zavisi o kojoj bolesti se radi. Ako se recimo radi o naglo nastalom napadu takvog jednog otoka, kao što recimo napad u gihtu, to je jedna od bolesti koja se karakteriše tim akutnim naglim napadima, ali i relativno kratkim, par dana, može nekad i duže, to se rešava relativno brzo, za nekoliko dana, lekovima. Bilo da je lekovima koji se piju ili injekcijama. Međutim, najopasnije bolesti u reumi jesu upravo hronične, dugotrajne zapaljenske bolesti zglobova, kao što su reumatoidni artritis i druge. Tu je problem ozbiljniji, mnogo ozbiljniji i tu moramo da lečimo ljude dugo, često i doživotno. Ali ono što je bitno, mi danas znamo i imamo načina da te bolesti zaustavimo. Nekad to nismo mogli, ali danas možemo. Da ih potpuno zaustavimo i da tim ljudima omogućimo dve vrlo važne stvari. Jedno je da ih ne bole zglobovi i da mogu da rade, da normalno doprinose sebi, svojoj porodici i zajednici. Da budu funkcionalni. Tako je. I drugo, da vremenom se zglobovi ne oštete, znači da oni ne postanu radno nesposobni ili, ne daj Bože, nesposobni da se kreću, da funkcionišu u kući itd. To je danas moguće. Danka, kako izgleda vaša terapija? Dakle, šta je doktor prepisao? Ja ne znam, ja sam dobila te rezultate i kad smo razgovarali, ja sam rekla da ću to da pronađem. Ja to nisam pronašla i morat ću ponovo da dođem da se slikam. Kažem, zato ja nisam pravi primjer, nemojte da me slušate uopšte, nemojte me slušati, ja sam neodgovorna, ali bit ću... Jesam dobro razumela, vi ne idete na terapiju? Ne. Obećala sam da ću da idem. Hvala, ali ovo nije za aplauz. Nemojte da me slušate, nego da idete na terapiju. Doktore, šta bi bilo da neko ko ima dijagnozu neke od reumatskih bolesti ne primenjuje terapiju, dakle da ne odlazi? Koliko to može da pogorša stanje i koje su one, da kažemo, najteže posledice, da upozorimo ljude pa da reaguje, ali da ne bude ovako kao Danka? Pa vidite, opet zavisi od bolesti, naravno. Kad je u pitanju najčešća bolest, a to je bol u krstima, ili kako ga mi zovemo lumbalni sindrom, narod ga zove išijas najčešće, kada išija se kad zrači u nogu, bol, ti bolovi srećom. Dakle, samo da preciziramo. Išija se kada boli donji deo, je li tako, leđa, krsta? Leđa i kad bol zrači u nogu, zbog pritiska na nerv koji ide duž noge i koji se zove išija. Sve jedno koju nogu. Da, sve jedno. Dakle, srećom, blaži oblici tog problema mogu da prođu spontano za 3 do 7 dana. I onda takvi ljudi imaju sreće. Prosto ne moraju ni da odu kod lekara, to će proći. Ali kad su teži problemi, onda treba ići doktoru i treba, Boga mi, ga slušati. Kako izgleda terapija? Mi to radimo na više načina, lekovima. Imamo lekove koji to uspešno rade, imamo nekoliko nivoa lečenja. Prvo se leči nekim jednostavnim lekovima i često se uspe. Ako se ne uspe, onda idu neki drugi. Ali ono što treba ljudi da znaju, to je sledeće. Lečenje postoji i uspešno je, ali pod jednim uslovom, a to je da se bolest otkrije rano ili, bolje rečeno, na vreme. Dobro. To je jedna od glavnih mana naših, i ne samo naših. Nismo mi u Srbiji samo s tom manom. U mnogim zemljama je to problem. Koji su to simptomi koje nikako ne smemo da zanemarimo, pa da kažemo, evo, rano smo se javili, jel? Oni su vrlo jednostavni, evo, ja ću ih reći. Prvo, da neko ima otok 3 ili više zglobova istovremeno, a najčešće su to zglobovi šaka ili stopala. Zatim da takva osoba ima bolove koji su najjači ujutru, pred zoru, rano ujutru,
i da su praćeni ukočenošću zglobovima, dakle se zglobovi jako teško razmrdaju ujutru, a da ta ukočenost traje najmanje pola sata. Eto, to su tipični simptomi koji treba da vode ljude lekaru, a onda često da lekar pošalje takvu osobu reumatologu, jer je velika sumnja da će to biti početak teške, dugotrajne upale zglobova, koje mora odmah da se leči. Još nešto ja moram da dodam za meteoropate. Koliko je tu vreme? Jer recimo meni se to događa. Na promenu vremena imam tako bolove. I sada ako je napolju, ne znam, pa padne kiša ili sneg ili nešto se promeni, jedan put osjećam olakšanje. Ništa me ne boli. Kad padne, ali pre nego što padne, osjećate to. A pre nego što padne, stalno jedna je tako bolest. Ali ova situacija je samo kod reumatičara ili kod onih koji nemaju reumatske bolesti? Nije samo kod reumatičara. Naime, kad je u pitanju kiša, odnosno vreme pred kišu ili pred sneg, kao što gospođa Danka lepo reče, ali najčešće pred kišu, tu je stvar opet vrlo jednostavna. Naime, to je odnos između pritiska unutar našeg organizma i pritiska spolja, pritiska vazduha. E, sad, pre nego što će doći kiša, raste procenat vlage, odnosno vode u vazduhu, i opada pritisak vazduha. I onda, ako je neko bolestan, ako ima otok zgloba, blag otok zgloba, ili ima neku drugu bolest, on oseti to, jer jednostavno je unutrašnji pritisak koji pumpa nešto više tečnosti u zglobovi i u druga tkiva, nadvlada, otiču više zglobovi i druga tkiva, mogu i druga tkiva, ne samo zglobovi, i vi osjećate da vas više boli. Vrlo jednostavno. Šta je preventiva? To je ono što je u stvari najvažnije pitanje. Kako da ostanemo zdravi? Rad. Svaki rad koji umerem fizički rad je zdrav. Jako zdrav. I u kući, žena koja... I u kući i van kuće. Dobro, ja to radim. Mi smo stvoreni da se krećemo i da fizički radimo. I to na jedan pregled kad sam išla, reumatolog mi je tada rekao da nam kaže nemoj teško ništa da nosiš, nemoj preterivati. Ja imam komšinicu, našu divnu glumicu Branku Petrić, koja uvek nosi kolica. I kaže meni, ja kažem da jednom kupim hleb. Pa rekao, šta će ti kolica? Kaže, nikad se ne zna, možda će još nešto. Ali i za hleb kad idem i ja kad uđem kolica. Nema teških predmeta. I to je tako još jedna vrlo važna savjet. Bez teških tereta za one koji imaju u reumu. Da li težak teret koji često... Ja stalno učem nešto, to nije dobro. Tako prosto nije dobro. Postoji za svakog neka mera koja je preterana ili je prava. Znači, ako je to za vas preterano da nosite više od 5-6 kilograma, a jeste na duže staze, onda svakako treba da si pomognete, a kolica su pomoć. Pa naravno. Ja sam mnogo puta čula, nisam mogla da primenim jer nemam reumu, ali sam često videla bake koje stavljaju liske kupusa na te zglobove koji bole. Koliko to doktore ima? To ja stavljam. Jel da? Pa da, lakše mi da staju na kolena lisku pa da me nešto dodem do... Terapiju. Dobro. To su ti bakski lekovi, ali ja nisam stručnjak, ali mislim da to nije baš, da nije korisno. Makar malo. Šta kažete, doktore, ima li smisli? Istina je često u životu u sredini, pa tako i ovde. Naime, kupus je u principu mnogo bolji u salati nego da ga se opovija na kolena. To slažem neki put. Ali ono što je problem, ali postoje ti narodni lekovi kao što je gavez, kao što su razni drugi, koji mogu da pomognu kad su blaži problemi u pitanju. Međutim, problem je u tome što naš narod, recimo, često previja obloge sa rakijom. Ne, to ne. Je li to štetno? Da, da, zato što to isuši kožu, a često je i ošteti. Pa onda još ako to ubiju neki najlon... A ne reši otok i bol? Ma da, ne reši. Čak i da je travarica? Dobro, moram da pitam, znate kako? Ovo se sad pitaju oni koji vole da koriste lekovite rakije. Često izgore kožu, znate, i bude onda još veći problem. Znači, rekla sam vam, mene nemojte da slušate. Da poslušate. Slušajte doktora. Danka, hvala vam što ste bili iskreni i što ste priznali da neke stvari ne radite baš kako treba. Pa naravno. Profesore, hvala vam što ste nam ovako lepo i jasno sve definisali i sad nam je malo lakše da prepoznamo neke situacije. Bilo mi je zadovoljstvo.